Sad ja i Bartula sedimo, ajde. Ajde ja ljuljam. Ajde, ja se... Dakle, ajmo. Ne, Turka ti na jednu, a ovaj debeli i mislim ne znam kako se zove, Dragan. Samo počnite. Ja neću da ljuljam. I na drugu. Ne, ja ću sve sam. Ne, ajde. Ja ljuljam ovako, alo. Beži. Alo, Okso, pazi, kad budeš stavio nogu na šipku i sviruje. Probao sam papuču i uči i svirala mi krv. Ovo je male, vidiš ovdje. Vidiš što je tu? Pazi, ne, di mi pasi na tu stranu, imaš Alo, žica. je može se promijeni Vidiš kamera? žica kako viri tu da staviš nogu. Može se promijeni kamera da gleda ovamo sad, a se snimanje. Stani. A kad snima? Zaustavi, Turka. Čekaj, nemoj još. Sad nemaš, možda prestaneš pa onda da okreneš. Stani. Idemo jače. 2 puta. Jadno. Ovo nije totalno njihovo. Znate da ovo nije sigurno. Naravno da nije sigurno. sigurno. Hoće da nas ljuljaju, znači zabavno je. Ajde Nikola, Bartula i još neko Goro i meni Dragana i ko prvi izađe one čuvanje. Ajde. Pući će, jebat će. Neće, ne može. Pašće će, jebat. Stopiraj. Onda skači. Evo stopiram. Ajde, stopiraj. To, čurka najjača.